Without your warmth, without your smile, without you by my side, the world was so cold, I felt so lost. Without your light, I felt so blind. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. عن هناد عن عطاء رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفضل في أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عن من ظلمك، أو كما قال. Prenosi se Hanad od Ata'a da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: dobrota je u tome što ćeš održavati vezu sa onim koje prekida i time što ćeš da dijeliš, da daješ onom ko tebi ne da, i time što ćeš oprostiti onom ko se o tebe ogriješio. To je dobrota. Subhanallah, svako za sebe misli da je dobar. Niko neće reći ja sam malo nikakav, ja sam malo nevaljast. Svak o sebi ima lijepo mišljenje. A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kroz hadise ona pokušava da pronađemo sebe. Da li stvarno mi činimo dobro ljudi? Znamo li mi šta je zapravo dobrota? Nije dobrota ako ti dadneš, a želiš da ti on to uzvrati. Nije dobrota ako si ga time kupio. Nije dobrota pomoć, izaći u susret i spomenuti mu kad tad da se mu valjao. Nije to dobro, to je isto ko stavio si u banku i sad čekaš dan da podigneš to od njega. Evo šta je dakle dobrota. Dakle, Rasulullah sam definiše dobrotu. Znači, mimo toga, znači nešto nije u redu, preispitaj se dobro. Šta to radiš? Dobrota je, kaže, da održavaš vezu sa onom koji prekida sad. Aj sad, ma ne mogu ja, kako ću vam, znaš, čim vidim da on neće da mi dolazi, šta imam ja da mu ide? A Rasulullah kaže, tu je dobrota. Ti budi onaka kakav si ti, a pušti njega nek se on deklariše kako on hoće. Nemoj ti da prekidaš vezu. Ako neko sa tobom prekida, nisi ti odgovoran za to. I da daješ onom ko tebi ne da. Mi odmah kažemo, pa jesi lud, pa ću da ja dam, njemu on meni ne da, pa nisam lud, ja hoću da i ja njemu dam, pa je on meni da to vrati. Ne mora da mi isto, odnosno ne mora da mi više vrati. Ali to je isto obavezno. Ako manje, gotovo, nema priče više. A nije lako, ali da ono ko tebi inače ne daje. On tebi inače ne da, ba ti je zatražio nekog puta, on ti ne da. A on došao od tebe da zatražiš, ti mu kaže, ja šta, izvoli. Subhanallah. I dobrota je, kaže, da oprostiš onom ko se od tebi ogriješio. Tu se pokazuje dobrota tvoja. A ne da pričaš, evo gdje tukne da ima malo smrada, znate. Kada, čim ti počneš da pričaš kako ti neko nešto loše uradi u životu i ti pamtiš dobro te osobe, nemoj da se čudiš što ne možeš zaspat rahat i što ne spavaš rahat. Zato što to nosiš unutra. Pamtiš ti dobro kad te ko ujeo i kad te ko stao na rep. Ako ga imaš. Obično kaže stao mi na rep. Otkud im ta rečenica kad stao? Gdje je rep, Allah? Ali ima zamišljeni onaj, znaš. I sad se to prenosi, stao mi na rep. Subhanallah. Gdje malo pročačkamo, ali potrebna je riječ dobrota fadl. A fadl znači i višak. Znači, želiš li da imaš viška, dakle imetak? Želiš li da imaš višak, uvijek višak beriketa? Želiš li da uvijek imaš prijatelja, što više prijatelja? Evo ako se ponaša, tu je dobrota se krene. Fadl. Subhanallah.
استغفر الله يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. Pitaju te, Allah dželle kaže u Kur'anu, pitaju te šta bi oni da dijele. Upotrebila je riječ, prevedeno tamo kao višak, afu, kao višak. A afu znači i oprost. Pazi, jedno i drugo. Znači, lako je dijeliti višak. Znaš, ono što ti je ostalo, da je ovo, vidim da je viška svakom ne treba, od prošle godine da. Ali kaže, kad dijeliš onaj oprost, znači praštaš ljudima, koga se ogreši prema tebi, ti praštaš, to je dijeljenje i tekako iza toga, iza takvog dijeljenja je sakrivena dobrota. Molim Allaha da nas učini od onih koji će biti dobri, koji će održavati veze sa onima koji prekidaju, koji će davati onima koji im ne da i koji će opraštati onima koji se o njima ogreše. I molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Amin, ja rabbel alamin, salavat, salam na Rasulullah sallallahu alaihi sallam. Nego čas u porodicu ashab, rada al-Fatiha.